ti snimaš. Pa snimam me, Miki. Ja nemam ni bubicu. Ja ti spremio doručak. Ej, Jana Planenica, aj kad si već tu da napravimo plan za danas. Pužio sam ti jaja, malo Planenice i to. Pa ajde onda šta da kažem. Dobrodošli u Kuvajte sa Mikijem. Nisam znao da me Angelina snima, nisam ni bubicu stavio. Na salašu smo. Danas ćemo, Angelina, ajde da napravimo plan danas. Ja sam kupio sve ovdje, U-Pol, ovo sve za krečenje, ali to ćemo sutra da ostavimo. Danas ću ja da pokosim ovaj deo što je ostalo i da se ide. Danas ćemo praviti sok od zove, koji treba 24 časa da prenoće. Ti cvetovi, vidjet ćete jedan recept, ali prvo da poradimo sve šta imamo, pa ćemo onda ići da beremo zovu, ti deca i ja. Jel važi? Dogovoreno. Dobro došli u emisiju Kuvajte sa Mikijem. Evo iznenada nisam ni znao da će me Angelina snimati. Ja sam joj napravio doručak. Deca su jela, ali vidim da Boga mi hoće opet. Neka ih. Imamo danas dosta posla, pa ćemo posle bit će vremena i za uživanje, i za recept i sve. Čuveni sok od zove na kom smo odrasli, nema lepšeg. Da. Ali ovi krljaju prstima i naopako, nemoj ovu emisiju da ide. A ne krljaju, to salašarska deca, nek ide sve. Da ste mi živi, zdravi i musavi, takav je i tata bio kad je bio. Ma vidi daje tati. Njam, hvala, taj daje sanine, on je jao. Ljubi ga tata njegov, musavo i moj. Ajde, Bato, dođi. Ajde, Bato. Ajde, dođi. Da se daj da tata uvasti ovdje pravo. Ajde. Drži. Bravo, Bato! Volimo. Ovo je sad zaštita, kako se zove, Angelina? Podloga, pa preko nje ide krečenje sa ovom. Znači ovo je zaštita, a posle ću s ovom da prekrećim. Završit ću ja ovu stranu danas. Je znaš? 100%. I uzeo sam da kamenje obojimo u zeleno. Znači samo zaštitu da stavimo, ona se osuši i onda krećem krečenje. Taman vi odmorite i kad se Bata probudi, idite svi, neki Dunja legne, odmorite i onda idemo da beremo zovu. Ima je tu kod nas na placu, tako da nećemo morati daleko. Dobro, ti onda ostani, gledaj kako tata kreći. Inače, zovu, kad pravite sok od zove, obavezno gledajte da ne bude blizu puta zbog gasova, svega, zbog izduvnih tih gasova iz automobila. Znači, gledajte da zova bude kao ovdje kod nas, pored puta, u njivama. Evo, mi imamo kod nas na placu tamo, mi ćemo tu nabrati. Ima i ovdje u njivama, tako da gledajte što dalje gdje prolaze automobili. Nemojte pored magistralnog puta da berete sovu ili pored nekog puta gdje prolaze automobili. Mogli smo mi zvati i majstore da nam to sve, ali nije, slađe je ovako kad mi sami radimo. Vidjet ćeš kad ja to okrećim, kad pređem bojom, taman kad vi ustanete vidjet ćete kako će biti lepo.
Bravo, Dunja. A šta je ovaj došao kod tebe, Angelina? Neka, ja vičem pec. Znam pipnu kosačicu vruću, neka ga, nek se nauči. Ej, znaš kako se beli, baš ste dobro uradili to preko moga. A ženo, a si ga okrečila, svaka ti čast. A vidi ova pomoćnica što se umazala. Jaoj, Angelina, a je belo. Neću, ej, jako lepo okrečeno, evo tek iz daljine. A vidi ima mama farba. A je belo, ej, svaka čast. Joj, Angelina, vidi ga, molim te. Joj, sin, Dunja, nemoj ti sa četkom, to molim te, sin. Nemoj, bato, ostavi, jaoj, mučenik. Sine, jesi ti pomogla tvojoj mami? A uvi kaka si. A vidi njega, molim te, što on kreći. A ti si, sine, najviše pomogla mami tvojoj. Ja sam sve mi je dodavala i bila je predobra. Taja je zaštit udario, pokosio. Vidi ovog, Angelina. Pa ovaj će bit moler, Bog te. Hoš ti bit moler? Daj, moram to da dam. A, ćete ići na ribanje kompletno, svi. A joj, ako mi to uspemo da operemo, pa nismo... Moći će, pa to je kreć. To se pere lako. Ništa, svaka vam čast, ali i meni, Boga mi, ni ja nisam stao. Ženo, alal ti vera. Jel da? Da. Viš kako je zabavno. Lepo. Ej, pa ovo ćemo u zeleno, sve beton. Za farbu. I svila što je on farba. A vidi ovu, jao, i sunce ti poljubim. Sad, ja Aj. njih u kadu, pa šta Bog... Ovo je radite sa Mikijem, neće više biti kuvajte sa Mikijem. Kao što smo najavili, pravit ćemo sok od zove. Mi imamo sreće da na našem placu imamo zovu koja je zaštićena. A evo i moje ćerke. Koja, Dunja, nemoj ti dirati, to tata mora da seče. Koja je zaštićena od vozila, od prašine, od svega, jer je ovdje i drveće i šumica. Tako da mi ćemo praviti sok od zove po nekom mom receptu. Ja sam malo i gledao u Google na internetu, svako pravi na svoj način. Ja ga pravim na 70 cvetova zove. Tata, Molim, sam da pokaže. nemoj to da pokazuješ, posle će ti mama izvaditi. Drmao joj se zub, treba da ga mama izvadi. Na 70 cvetova zove dodajem 10 litara vode, 10 kila šećera, 5 limuntusa i 5 limuna. Isečem na kriške i sok i to je to. Prethodno limun, to ću vam objasniti, operete sa sodom bikarbonom. Treba da stoji 24. Ajde da držiš ovo, tati, ovako. Pošto su manji cvetovi, ovi neki, ja ću više. Znači, odmah ga otresemo od bubica, da ne bi radili to posle, evo ga, jer na njemu se osjeti i polen, i osjeti se onako kao i na med i polen. A? Miriše zova, sine. 1. Imamo sreće, ovdje nema ni bubica. Ali za svaki slučaj će tata malo da protrese. Znači, gledajte da ne bude... Da, gledajte da ne bude blizu puta zova. Ajde, baci tamo, baci, ali je musavo čokolade, baci. O ne tu, podigni, ovdje u ovo. Ajde, baci tu. Bravo, bato. Ajde. Baci tu u torbu. Bravo, sine. Jel brojiš, Dunja? 1, 2, 3, 4, 5, 6 za sada. Dunja, ti drži. Baci. Alje, musav, Angelina. Evo, bato, baci. Kod seke. Evo, ne, evo, daj kod. Tamo kod seke. Nemoj sve je.
Tata, daj meni jednu. Evo. Ruže, sine, ruže. Vidio je tata ovdje nešto. Da vidiš šta je. A nije ništa. Drži. Drži, Dunja. 10. Ajmo ovamo, idemo dalje. Ne bato ružu. Izvadi ružu. Evo tebi ružu. Drži, Dunja, drži ovo. Stavi tu. Ne, i travu je stavio. To će tata svejedno posle svaki taj jedan po jedan. Nemoj bato da baci. Podigni da ne baci. Dunja, podigni. Podigni tu kesu, Dunja. Koliko će ovo trajati? Pa dok ne naberemo koliko nam treba za Ne sok. brojimo, tata. Broji tata, ne brini. 15. 16. Ajmo malo ovdje. Dođi, Dunja. 17. Ja, daj, Dunja. Miriši cijela kesa. 20. Dođi, Dunja. Mnogima se sok od zove pokvari. Sad, a mnogi svi bi sad zdravo, nemojte ovo ono. Mi ćemo staviti malo konzervansa da nam ne bi eksplodirao i da nam se ne bi pokvario. Jedino što nećemo sok moći piti sad odmah. Napravit ćemo pola-pola. Pola ćemo bez konzervansa da odmah deca piju, bit će u frižideru, može da traje, taman ćemo mi to popiti za 2-3 nedelje. A 10 flaša ćemo napraviti sa konzervansom da imamo to da pijemo i na zimu. I još nešto, neko prokuvava, neko ne prokuvava, s obzirom da imamo kupovnu vodu, ja ne prokuvavam. Neko kuva sirup, ja prirodno otopim šećer, ne kuvam ga, tako da ima 100 recepata za zovu. Ovo je moj recept
Inače, nemam sad ovdje u Kupinovu, imam i nanu posađenu. Ja volim i nanu da dodam. Da bude pola nana, pola zova. Ali ovdje trenutno nemam, tek sam je posadio. A u Kupinovu ima divlje nane koliko hoćete. Tako da ćemo možda ići u Kupinovo da napravimo sok od nane. Taman kad budemo išli po Dešu. Deša nam se vratio za Kupinovo. Ima obaveza, vadi pasoš, ličnu kartu, treba da ode i do doktora. Tako da će i Deša nam doći kad bude i Angelina došla. Kad bude raspust. Angelina, to je to. Sada idemo sljedeće korake da radimo. Idem ja, Angelina, da namestim 100, sve, bure. Ubrao sam 70 komada. Ide 32 na 5 litara, ja sam 70 ubrao na 10 litara. Ovdje imamo znači jedno bure od 30 litara, pardon. U njega ćemo slagati, znate šta je? Svako ima svoj recept. Ja verujem da svako pravi dobar sok od zove. Ja sam rekao, ja inače dodam malo i nane, obogatim ukus. Neko će reći ja stavljam 32, neko 35, neko ovoliko, neko onoliko. Ja radim ovako i ja čak dodam malo đumbira, iako to ne ide, ali đumbir mu da malo onako, ne onako da rezi, kako da kažem, a i zdravije. Sad će neko reći zašto toliko šećera, zašto ovoliko, ovoliko. Pa eto tako, neko ide ovako, znači isećemo limun na polu, to već sad ćemo vidjeti kako će. Idemo da odbacimo ove velike. Nama je jako drago da vi cenite naš trud i da podržavate nas u ovom našem i nije nam nekad, jeste da nam nekad teško, ali sa zadovoljstvom snimimo ovo i osmislimo makar neki recept i podelimo sa vama. Ja snimio već, ja promenio kačket uz ovu umjesto šešira. Kažem, i snimio već šta sam ispričao, šta sam imao. Kažem, gledaj, gdje ti bubica? A bubica ostala na šeširu, sad sam morao da je promenim na kačket, pa ću ispričati ponovo. Stavio sam ovdje, znači vidjeli ste sve. Odmah ću ja staviti limuntus, odmah da vam kažem. Ovo su neki recepti ono koje svako može da napravi. Ja 100. put govorim, mi smo kuvari amateri. Ono što kuvamo kod kuće, niti planiramo restoran da otvorimo, niti planiramo da se profesionalno bavimo ugostiteljstvom ili nešto, iako sam se ja bavio ranijih godina. Tako da ovi što se proseravaju, kuvari koji znaju, ne ide to s tim, ovo je naš recept. A ja volim svaki vaš recept koji vi napišete kako vi pravite, ja ne sumnjam da je vaše loše. Kad kažete moja mama ovako baka i ja to verujem da je to stvarno bilo dobro. Znači stavljam 5 limuntusa. I ovo sada stavljamo sve da odstoji 24 časa u uretu. Ovako. Kao što sam rekao, Angelina, evo ga, ja ću, napravit ćemo pola da stoji u frižideru da se pije odmah jer ćemo to brzo popiti, a drugu polovinu ću staviti konzervans da imamo i za zimu jer hoće da se, pazite dobro, sad će neko reći meni nikad se ne pokvari da ovo da ono. Hoće da se naduvaju flaše, može da eksplodira flaša i hoće da se pokvari. Može da stoji u frižideru duže, bez konzervansa, ali eto, kažem, mi ćemo pola da imamo odmah da popijemo, pola ćemo sada, pola ćemo ostaviti za zimu. Stavili smo 70 cvetova zove, 6 limuna, malo đumbira, 10 kila šećera, 5 limuntusa. I sada ovo ostavljamo, sutra ćemo da procedimo, s vremena na vreme ćemo da prošetamo, promešamo. Idem da stavljam ovo u hlad. Opa. Pićemo, sine, sutra. Beđi, bato. Uspjeli smo posle napornog dana. Evo da vam opišemo ova naša 2 dana. Krečili smo, pravili sok od zove. Angelina danas otišla vozom
iz Žednika za Inđiju pa se vratila. Ja za to vreme, ajmo da nam bata ne pobegne, ja za to vreme kosio, čuvao decu, napravio ručak. Jeste, sad neko će kazati, jao, vi ste preopterećeni. Nije, nama ništa nije teško. I evo, stigli smo i da dovedemo decu malo na Palić. Vi kako su srećni, vi kako bata trči. Jeste, da, obaveze i ovo i ono. Sad kad se Angelina raspusti, bit će mnogo lakše. Ali nama ništa nije teško. Tako da, lepo je, nije u životu sve lako. Čekaj, bato, idemo ovamo, bato. Ajmo ovamo. Za sve u životu čovjek mora naći vremena. Ali ovo sad to na salašu, ja u petak ponovo idem na svadbu i to. Bitno je da je ovo, pričam to već drugi, treći put, da je ovo neki zdrav umor, da smo mi srećni, to je najvažnije. Posle ovog idemo od Angelina puni sok od zove koji je ostojao 24 časa, juče smo ga potopili. Evo, pogledajte. Vidiš kako deca idu, šetaju. I pobego! Gde si pobego? Ček, Dunja, nemoj, bežaće još više, vidi ga. Ode on. Palić je prelep. I za nas da malo šetamo. Sad ćemo, Angelina, da kad se raspustiš, svak dan kad završimo obaveze na salašu, svaki dan ćemo da dolazimo na Palić i da pravimo turu jedno 7, 8, 10 kilometara da šetamo s decom. Brže će i zaspati. Dunja, čekajte nas tu! Ljudi vole da vide, snimaj jezero, snimaj sve. Vole ljudi da vide i ovu arhitekturu i sve. Inače mi obožavamo tu arhitekturu u Subotici i Paliću. Generalno to je ta, što bi rekli, secesijska arhitektura. Subotica je vjerovatno najlepši grad u našoj zemlji što se tiče arhitekture. I svako ko nije bio neka posjeti. Palić je ono stvarno poseban. Isto, dobar dan, kako ste? Palić je isto neverovatno. Pogledaj. I velika je šteta. Mislim da bi Palić bio jedna od najpoznatijih turističkih destinacija kad bi se to jezero saniralo i ta voda za koju kažu da nije ispravna. Ali mislim da što se tiče turizma, da bi ovo mesto trebalo biti jedno od najboljih mesta u Srbiji. Stvarno je Palić prelep. Jeste, sine, mala kuca. Prelep je Palić.
Eto vidite, imate i parkove za decu. Nema šta, nema, prelep je Palić. Znači uvešćemo ovo sada, kad se raspustiš, znači kad završimo obaveze na salašu, svaki dan ih dovedemo ovdje. Stvarno je prelepo. Kako ste? Ma nije, tu smo mi u neki salaš, ja i supruga kupili, pa tu sada, da, preko leta smo u tom salašu. Da, dobar dan, ja sam Miroslav. Drago mi je. Eto vidiš, nama jako, mi inače volimo ovaj kraj, Suboticu, Palić i onda smo uvijek, tražili smo već 2-3 godine nešto u okolini, pa dok nismo našli. Bato, polako. Ali je Palić lepo. Ovo umjesto da je najjača turistička destinacija u zemlji, nema ljudi. Si pala? Pa dobro, sljedeći put pazi. Odakle si pala? Sa Ljuljaške, pa nije visoko. Dobro je, ajde, dobro je, ljubitaja. Ajde. Da, a dođi Bato dole, siđi dole. Idemo, sad će kiša. Čekaj Dunja da si... Pa dobrodošli, dragi gledalci, i od mene. Ovaj put ja sam rešila Miroslavu da pomognem da se procedi ovaj sok od zove, pošto on to neće moći sam. To jest morat ćemo nekako da izvedemo da to zajedno odradimo. Vidjeli ste danas, uradili smo mnoge stvari, i krečili smo, i bili na Paliću, i kosili smo travu, i čistili, i sređili. Dobro, to je u 2 dana. Dobro, to jeste da, u 2 dana. Naš sok od zove smo juče stavili, vidjeli ste sve kako je to išlo. Danas je on već spreman za ceđenje i Miroslav i ja ćemo sada to da uzmemo i da napravimo ovdje u ovoj gazi. Soba miriši na zub. Jeste, prelepo miriši stvarno. U ovoj gazi ćemo da ga procedimo, s obzirom da je već pala noć i mi smo bili na Paliću, nismo stigli preko dana ovo da uradimo. Ovo sad je 24 časa. Tačno nam je 24 časa, tako je. Dunja, aj ti probaj da snimaš, pa kako ispadne, bolje ćeš od tata i tata. Držiš sina ovako i snimaš mamu i tatu da se vide. Ajde, da vidim kako ćeš, aj snimaj mamu. Tako, da uđete, tako drži kader. Odlično. Bravo, legenda. Evo, Dunja nam je postala i kader. Sad, ako se ne vidimo, ja i Angelina u istom kadru, Dunja nas snima. Parola snađi se. Tako je. Angelina, ti ovo sad pridrži gazu. Dobro. Da ne bi otišla. Ali ovako, okej. Da, pa vidjet ćemo. Dobro. Ajde, drži. Opa! Oho, jel možeš? Mogu. Čekaj. Oho. Sad ne znam koliko ima litara ova. Pazi, evo ga. Pazi. Drži Angelina ovdje ovako. A ovdje ću ja nasloniti. Okej. Aj sad. Opa! Aj sad. Sad sam ga uhvatila dobro. Sad Bravo. slobodno.
Miroslav je inače uzeo gazu u apoteci. Za pelene. Dečija pelena, ona je najbolja. Opa. Polako, polako. Mislim, Miroslav, da više neće stati. Dobro, To je to. ajmo sad ovo da iscedi to. Pokupi ga. Evo ga. Iscedi taj sok. Ovo je sve, al gaza procedila. Ide tata da baci ovo. Evo ga, sok od zove je spreman. Imamo još ovdje jedan deo. I sad ne znam kako Miki misli to, u čega ćemo sad to da procedimo. Dragi gledaoci, mi se snalazimo ovdje na salašu. Pogledajte što smo uradili rasvetu. Pogledajte što imamo. Kako imamo, tako i snimimo. Znači nismo kod nas kući, pa koristimo sve šta imamo ovdje. Jao, i Miroslave, sve sam ruke uletio. No, nema veze, mora sok od zove, Ajmo. pa lako ćemo se opet. I da se napomene, ajde da me čuju na mikrofon, sok od zove zna da eksplodira, ne moraš tolika sezaš. Sok od zove može da vam eksplodira, svi ovi što prirodno. Naravno, mi ćemo ostaviti 4-5 litara u zamrzivač samo sa ovim receptom da imamo da pijemo, a u ostali ćemo staviti konzervans da nam se ne bi desilo da se sok pokvari i da eksplodiraju flaše, kao što se dešavalo Mirku i da ne kažem tetki jednoj, tako da bude svi ovi što prirodno, te ne znam šta, mi ćemo za naš da stavimo, jedino što ćemo taj piti tek kad prođe neko određeno vreme, a ostavit ćemo 4 litra nama. Sad će neko reći, ne ide ovo ono, naše babe stavljale cela veka to da se ne kvari, znam ja da to možda nije zdravo, ali stavljao se večito taj vinobran pa konzervans, jer stvarno sok od zove može da vam eksplodira. Verovatno ima recept gde ne mora, neko zna neke cake i nešto, napisat će u komentaru, ja ne sumnjam te vaše recepte, ali mi da ne bi rizikovali, jer se dešavalo da, Galina, idi ti ovo baci, dešavalo, i daj nogu da ovdje očistimo, dešavalo se da ljudima eksplodiraju flaše. Pre nego što probamo ovaj naš sok od zove, ovdje imamo jedan ovaj koji ćemo ostaviti kao sok koji će da traje, tako je, sa konzervansom. Ovaj je bez konzervansa, njega ćemo odmah da pijemo. Pre nego što ovo degustiramo, ja ću još jednom da vam ponovim recept za ovaj sok od zove. Stavili smo 70 cvetova zove i na 70 cvetova smo dodali 10 kg šećera i 10 litara vode. Na to smo stavili limuntus i limuna je Miki nasekao i tako smo to sve spremili i ostavili da stoji 24 sata. Ovo je sok koji možemo odmah da probamo, da degustiramo moja ćerka i ja. I tata. Dobro. Stavit ćemo još malo Pošto mi je to soka. tata. Tata i tata. Stavite taj. Kako je mama? Kakav je, Angelina? Fenomenalan. Stavit ću još malo da soka. probam. Naravno. Da. Izvoli, Daj, Dunja. da proba. Kakav je, sine? Lep. Jel ti se Ajde, sviđa? sipajte Htjela taj. sam da klimam glavom kao Arsenije kad proba sok tatin i onda klimam glavom. Da. Bata on viče, kad mu se nešto sviđa, on kaže wow. Čekaj još malo da ti stavim. Evo, probaj. Voli? Pa mi reci. Ja još pijem. Pi slobodno. Fantazija, sipaj mi još malo. Još malo. Ali fantazija, ukus, blag, lep, osjeti se i limun i zova. Meni ima kića limun. Najviše mi se šećer osveti. Galina, ne da nam je sok uspeo, nego fantazija. Jel jeste? Sad ćemo malo sačekati pa ćemo krenuti da punimo u flaše. Da. Ti možeš napuniti ove 2 flaše što ćemo piti bez konzervansa, 3, to što imaš. Flaše smo prethodno oprali. Mama, imaš još jednog takvog sivog? Misliš ovaj točir? Da. Dobro. I gdje je taj točir završio? Samo mi to U reci. flaši. Ne, na dvorištu. Na dvorištu? A koga je bacio na dvorište? Sigurno je Bata. A ti si, otkud to da si priznala? Evo ga. Pa ide zgodno. Samo ću morati, prvo ću da procedim ovaj naš sok koji ćemo da pijemo ovih dana. Mama, ovaj tu je bio kod nas kuću čim smo došli, a one si ti kupila. Jeste. Ovaj ćemo da procedimo sada da možemo odmah da ga pijemo i da ga držimo u frižideru.
I polako ću ga ovako procediti, ali ovaj veći deo soka. Ja, Angelina, i meni ovi grbavi zidovi naši su lepi. Pa jeste. Zato što je to pravi salaš. Ja sad ljudima ne mogu da dočaram miris, sve to kreča, gdje se osjećamo, znaš, starinska kuća od naboja pravljena. Miki, nostalgija je čudo. Da. Svi mi patimo za nečim što smo imali u detinjstvu. Mama, ću da sama. Sreća, ovaj naš salaš nema vlagu, ali su hrapavi zidovi. Bato, gdje je Bata? Mislim da si igra. Što kaže Angelina, bolje kaže Miroslave, ti sipaj, kaže ti ne znaš da snimaš, ja verujem da sam ja malo smotan za to. Ja ću samo ponoviti, može da se, mi nemamo pasterizator, ja kapiram da može, ja sam gledao, svi recepti su na internetu, sok od zoje bez konzervansa, sok od zoje bez konzervansa. Moje s konzervansom, baba je moja stavljala i vinobran i konzervans i ne znam šta. Sad odjedno sve nije zdravo, nije ovo, nije ono. Ja sam jeo sve to kako se kući nekad pripremalo. Ja neću da rizikujem da mi flaša eksplodiraju, da mi se sok pokvari. Ja sam stavio, znači bit će nekih 20 litara soka, možda 17-18, jer je onaj jedan balon bio od 7 litara, ne od 5. Znači na 12 litara vode smo dodali 10 kila šećera. Možda smo trebali još 2 kila šećera, ali ne mora da bude presladak sok. Hoću da vam kažem, ja ne sumnjam, sad ja vidim to na internetu, sam gledao, pa ljudi stavljaju, kao da se prokuvavaju sami, pa stavljaju u rernu. Sad će vjerojatno neko reći, meni se nikad nije pokvario. Svaka čast, ja to poštujem ako nije, ali eto, ja sam iskusio već jednom, tako da mi ćemo ovaj sok, da bi imali tokom cele godine, smo stavili na ovu količinu kesicu i po konzervansa i imamo 4-5 litara, eto, ne moraju deca piti, piću ja ga pijem čitav život, baba stavljala konzervans, tako da, kažem, poštujem ko ume, ja nemam pasterizator, a sam u kućnim uslovima isto ne mogu da ga, ne verujem nešto u tu kućnu pasterizaciju, opet može da se pokvari, bez obzira što ste, mislim da će mi ići brže sa ovim, Angelina, za sada, bez obzira što vi ga stavite, pa kao, znaš, svaka čast, ja to poštujem i ko ume da napravi bez konzervansa, može i da se zamrzne u zamrzivaču, pa da vadite, ali opet, šta ja znam, raznih ima kombinacija. Moj je recept ovakav i znam da se neće sok pokvariti sigurno. Sad, evo ga, sipamo, baš me interesuje koliko će ispati. Op, malo sam prelio, dobro je, posle ćemo ubrisati svaku flašu. Mi se stvarno trudimo, imamo stvarno dosta obaveza i dosta posla i Angelina, pogotovo sad pred kraj školske godine. Ja radim, ne stajem, svaki vikend sam na tim svadbama, plus mi uleti i leteći start jednom nedeljno. Pa snimamo i ove emisije, treba snimiti, smisliti šta ćemo praviti. Inače, sutra prvi put idemo ja, Angelina i deca na Buvljak u Suboticu, mislim da će to biti cirkus. Ne znam kako ćeš, Angelina, snimati sutra na Buvljaku, ko će decu jurit po Buvljaku kad oni vide tamo svega i svačega. Tako to za nedeljnu emisiju imat ćemo prilog i sa Buvljaka subotičkog, da vidite šta tamo sve ima i šta se tamo sve nalazi. Možemo sad stati pa ćemo nastaviti da snimamo kad budem pri kraju zadnje 2 flaše. Dobili smo, pošto nisam uspeo u sve flaše, ovdje ima neki 4 litre, znači 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 litara i plus 2 litre što smo odvojili ovog bez konzervansa, da imamo da pijemo odmah i za decu, a ovaj može da stoji, znači ovaj odlažemo da odstoji i moći ćemo da ga pijemo za nekih mjesec dana. Opet kažem, svako ima svoje recepte, svako na svoj način, ja poštujem ko ume da pasterizuje, ja ne umem, nemam ni uslove za sada ovdje, jer mi smo bukvalno pre 2 nedelje ovaj salaš kupili i nemam ni pasterizator, mada nam je to u planu da kupimo i pasterizator i šta ti ja znam, da se oko toga malo pozabavimo i obučimo, jer planiramo proizvodnju tih domaćih džemova i sve to, ako Bog da, sok od paradajza, ali to je sve u planu. Ja sam rekao Angelini,
jedno po jedno. Mi smo sad, okrećili smo front, sad ćemo ovu stranu sljedeće. Ne može sve odjednom, neko bi sad sve odjednom, ne, aj malo mi sad hoćemo i da uživamo malo. Kad završimo, završimo. Ovo je naš sok od zove, možete po našem receptu, imate na internetu jako dobre recepte bez konzervansa, također ja ih preporučujem, ukoliko imate uslove, bolje da napravite tako, ali evo ja pravim ovako jer mi se dešavalo da eksplodiraju flaše, jer nisam baš vičan toj pasterizaciji kućnoj i nešto baš i nemam poverenja u nju, ali ko ume, alal vera, ja skidam kapu, ali ovo je sigurno da se sok neće pokvariti i tako i moja baba je stavljala i vinobran u zimnicu i konzervans kad pravi sokove, ja sam tako stavio, piću ja, deca ne moraju, deca imaju ovaj, piće ga nedelj dana i to im je, a ovo će sve taj da ostane. Hvala vam što nas gledate, što nas pratite, nemojte zameriti, neko će reći, ja, ovo nije emisija Kuvajte sa Mikijem, ovo se pretvorilo u ne znam šta. Da, zato što ja sam najavio da mi ne znamo u kom pravcu će ići ova naša emisija i ja i Angelina zbog naših obaveza i svega toga trudimo se da vam izađemo u susret, da makar nešto spremimo uvek uz te neke naše aktivnosti, tako da smo mi bukvalno podelimo našu neku svakodnevnicu, neke segmente naše svakodnevnice sa vama i vidim da vam se to dopada i sviđa. Nek se izvinjam se ljudima koji očekuju samo kuvanje. Nama ovaj koncept više ovako odgovara, jer kad bi samo bavili se kuvanjem, to ne bi bili mi. Ovako ima svega, i krečenja, i branja zove, i pripreme, i ovog, i onog. I eto, ponešto iskuvamo i spremimo. Bude za svakog po nešto. Dunja, pozdravi naše gledaoce. Hoćemo da promenimo ime u Kuvajte sa Mikijem, salašarske priče. Pa, može. Može. Možemo nazvati našu emisiju, ali ne može salašarske priče kad ćemo i da snimamo i u Inđiju i u Kupinovu. Pa, znaš kako ćemo? Avanture s Đuričićima. Šalim se, nek ostane to, dodat ćemo, ovo je više, sad Kuvajte i s Mikijem, i sa mamom, i Dunjom, i Batom, i sa svima nama. Pozdrav za sve i nemojte šta zameriti, tako kažu kod nas u Sremu. Ćao! Ćao!